Mi se nalazimo na predmetnoj lokaciji u naselju Mladost, kako je Uprava dečije radosti imenovala ovaj vrtić, sada već u izgradnji, zove se Zeka. I u toku su radovi koji se danas izvode, da kažemo, na betoniranju zidova, temeljnih jama i jastuka. Rok za završetak radova je 220 kalendarskih dana i ono što nam je bitno prema dinamici jeste da verujemo da ćemo sa predmetnim ugovorom biti u roku. Ovaj objekat će biti maksimalno obezbeđen sa više ulaza i sve ono što je protivpožarna policija zahtevala da projektom bude izvedeno. Upis dece koja je planirana po projektu jeste oko 400 dece za oba objekta. Na ovom predmetnom objektu biće upisano oko 166 mališana. Objekat će imati prvi sprat prizemlje i prvi sprat i sam ovaj objekat u naselju Mladost će imati 10 grupa. Kada o tome govorimo, u pitanju su jaslene grupe, zatim grupe za srednji uzrast od 2 do 6 godina i za predškolce, znači bit će i mešovitih grupa. Vrlo se radujemo izgradnje ova nova dva objekta gde ćemo, da kažem, neku polovinu liste čekanja dece zaista upisati. Naš grad se to širi, dolaze nam deca sa strana, iz Beograda, iz drugih gradova, gde roditelji se iseljavaju i bit će potreba za još vrtića.